Ćao svima, sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Vjerojatno se pitate zašto stojim pored metalne mete, a na stativu je glavica kupusa vezana, to jest ulepljena selotejpom. I think it's apparent I need to rethink my life a little bit. Šalim se, naravno to je sve sa razlogom. Kao što i znate iz videa, danas ćemo da pričamo zašto je zaštita za oči, odnosno naočare, zašto su bitne prilikom pucanja. Vi me vrlo često pitate zašto nosim antifone. Pa nosim antifone zato što prilikom pucanja, kogod je pucao zna da je buka prilikom opaljanja poprilično velika i u ovako nekom poluzatvorenom prostoru kao što je strelište, a pogotovo u streljanama koje su skroz zatvorene, ogluveli bi ako ne koristite antifone, odnosno zaštitu za sluh. Zaštita za oči je također veoma, veoma bitna. Ja nosim naočare sam po sebi, tako da ni na takmičenjama ne moram da nosim neke zaštitne naočare kao što imam ovdje u ruci, već su ove moje naočare dovoljne. Zato ja kada stavljam stakla na moje naočare za vid, uvijek biram stakla koja imaju visok stepen zaštite, odnosno nisu obične plastike, tako da kažem. U svakom slučaju, veoma je bitna zaštita za vid, odnosno zaštita za oči, iz dva razloga. Prvo, bitna je i kada gađete u papirne mete, kada pucate vatrenim oružjem, dalje puške ili pištolj, hoće deo barutnih gasova ili neki mali opiljci, odnosno gorelog baruta, da se vrate nazad i da vam upadnu u oko i da vam naprave problem. Zato nosite naočare i sprečit ćete to. Još bitnije je da nosite naočare ukoliko gađate metalne mete. Gađanje metalnih meta je veoma zanimljivo, svi vrlo dobro znamo to. Zato je bitno kada uživamo u nekoj takvoj aktivnosti da zaštitimo sebe, odnosno zaštitimo svoj vid. Kažem opet, ukoliko nosite naočare za vid, to je sasvim dovoljno, ukoliko ne nosite, obavezno koristite zaštitne naočare. Kada gađate metale, ne preporučuje se gađanje metala ispod 10 metara, 90 metara. Zašto? Meta kada pogodi, verovatno većina vas to zna, meta kada pogodi metalnu ploču, ukoliko naravno je čvrsta i pa ne probije, on se raspadne u 360 stepeni ovako i opiljci lete levo i desno. Neki deo opiljaka hoće da se vrati i pravo ka strelcu. Taj udarac, evo recimo šta ostane od metka, kada pogodi metalnu ploču, evo, kao što možete vidjeti, to što se vrati prema vama, zavisno naravno kojim kalibrom pucate, a kažemo za 9 mm, vrati se ovom nekom jačinom. Nije to nešto mnogo jako, međutim, ukoliko upadne u oko, naravno možda vas povredi, možda dovede i do trajnog gubitka vida, svakako. Kada pucate nekim jačim kalibrima, preporučuje se da se povećava daljina. Recimo, 7.62-39 ne bi trebalo da pucate ispod 30 metara, pa čak i dalje, ali 30 metara. Međutim, desilo se i meni, jednom sam pucao jednom veoma jakim kalibrom i opiljak se toliko jako vratio da mi udario u nogu, pocepao pantalone i zabio se u kožu. Tako da jednostavno, da je se to desilo, da nisam nosio naočare, izgubio bih oko da me je pogodilo recimo u glavu. Tako da ukoliko koristite naočare, gledajte da te naočare budu kvalitetne, da mogu da zaustave tako neke jake opiljke, odnosno brze opiljke koji se vraćaju prema vama. Ja ću danas vam pokažem kako izgleda, evo recimo pucat ćemo danas ovu metalnu ploču, ova glavica kupusa je veoma maloj blizini, to retko može da se desi gdje se poštuju pravila na strelištu, ali da vidite šta se dešava kada vi pogledate metalnu ploču, šta će se desiti ovom glavicom kupusa. Zatim ćemo na tu glavicu kupusa da stavimo najobičnije jeftine naočare koje imate da kupite u svakoj gvožđari, koje služe za, recimo kada brusite, koje zaista imaju mali stepen zaštite, slobodno mogu da kažem tako, ali imaju, i probat ćemo Wiley X naočare koje su namenjene za pucanje, odnosno namenjene su da zaštite vaš vid, odnosno vaše oči od tako nekih opiljaka, pogotovo neke koji su malo brži i teži. U svakom slučaju, dosta priče, hajmo da krenemo sa testom. Evo gađam onda sa 10 metara, 9 mm, selir belot, 8 grama zrno, 8 grama zrno, 9 mm, neki jalje kažemo, što se najviše koristi na strelištima. Ne želim da stavim jednu kameru naravno dole, oštetit će se sočivo, ali vidite odavde glavicu kupusa i metalnu metu. 15 metaka, pa da vidimo na što će da liči taj kupus posle toga. Ajmo da vidimo kupus.
Pogledajte vi ovo. Kao što sam rekao, opiljci lete ovako i najviše su kačili ovde. Pogledajte. Koliko je to duboko. Vidite to. Ho! Počinje kiša, pravit ćemo pauzu. Sada smo se odmakli na 30 metara, prestala je kiša. Da malo da pokisnemo. Sada ćemo provamo puščani kalibar, 7.62x39, sa 30 metara, isto metalna ploča, da vidimo, okrenuli smo drugu stranu kupusa, da vidimo tu kakve mogu da budu povrede. Ajmo da pogledamo. Tu sve dobre pogodke i pogledajte sad ovo. Ovo jeste ekstremna blizina, ali pogledajte. Pogledajte koliko je to sve pokidano. Zamislite kakve bi bile opasne povrede. U svakom slučaju, sada ćemo stavimo novu glavicu kupusa. Stavit ćemo zaštitne naočare. Udaljit ćemo malo, 2 metra, 3. I vidjet ćemo koje su naočare i koliko su koje efikasne. Ajmo da vidimo. Evo ga naš drug, odmakli smo otprilike metar i pol od metala, stavili smo ove najobičnije zaštitne naočare koje možete kupiti u svakoj vožđeri, pa da vidimo. Evo smo tu ponovo na 10 metara, ista municija, isto sve, ajmo da vidimo. Ako ove naočare budu pale, zalepit ćemo ih. Ajmo da pogledamo. Već smo malo dalje, pa malo manje, ali evo imamo udarce opiljaka i bušenje. Evo tu, tu, tu. I imamo udarce u naočare, evo ovde, ovde, ali nemamo prolaz i zaštitili smo naravno vid. Ajde da ga približimo malo, da približimo malo, kao što je malo prebio na udaljenosti, pa vidimo da li će koliko će da izdrže ovako. Ajde vidimo sada s ove udaljenosti, gde je baš blizu mete. Imamo pomeranje naočara, da ih zalepimo, da se ne bi pomerale. Moment. Da nastavimo. Isto sve. Ajmo da pogledamo. Vidite ovde ponovo imam udarce, imam udarce dole, imam ovde jedan žestok udarac, ovde, ovde i ovde. Ali ništa nije prošlo. Čak i ove jeftine, sa ove daljine, štite vaš vid. Ajmo da vidimo sa puščanim. Ajmo da vidimo sada sa puščanim. Ajmo da pogledamo. Ali smo ga ovde uništili. Zaista, vidite. I imamo ovde, nemamo prolaze, ovde nema prolaze, ali ovde ovo veliko parče je prošlo kroz naočare i završilo ovde. O, imamo i ovde. I ovi sitni koji su bili dole, iako se ovde naočarima ne vidi, ali se osjeća sa druge strane. Znači, na naočarima se ne vidi, ali se evo osjeća sa druge strane, samo ako hoće da fokusira, moment, ajmo fokus, amo je. Imamo prolaze svuda, i ovde veliki, i ovde mali, imamo prolaze kroz ove naočare. Hajmo sada da probamo malo skuplje naočare koje su namenjene, baš to da štite od jakih udaraca.
Evo ga naš drug ovde, sada ima Wiley-X naočare iz TAK Eco Shopa. Ukoliko želite da znate gde sam ovo kupio. Tako da, sada ćemo probati opet i pištoljske, možda su loši od ovih jeftinih, ne znamo, a zatim puščane. Ponovo sve isto, Selir Belot 8 grama, sve isto, ajmo da vidimo sa njima. Pogledam. Naš dobar drug još uvijek vidi. Imamo pogotke ovde. Naravno da nemamo prolaz. Znači ovde imamo ovde udarac čak. Naočare i dalje drže. Apsolutno sve ok. Nikakvog prolaza nemamo. Ajmo sada malo ga pomerimo ovako da više pogađa ovaj deo. Evo ovako, tu, pa da vidimo puščane. E, da vidimo Wiley-X, kako će izdržati puščane. Ajmo da vidimo. Da napomenem da su ovo neke ekstremne situacije. Nikada nećete da budete blizu mete koju pogađate puščanim ili pištoljskim zrnima, ali imamo x pogodaka. Ovdje imamo jedan zaista, zaista čvrst pogodak, ali i naočare su u jednom komadu. Samo moment, da ih ja oslobodim. Ovo se vadi, to je tako fabrički. Ipak imamo ovde napuknuće, ali ostatak, evo ovde ispod, nemamo gde su bile naočare ni jedan pogodak. A da pogledamo njih, koje su izubijane puščanim kalibrima. I ovde imamo jedan za malo prolaz, ali ništa nije prošlo. Kako je bilo ovako, ovde nemamo ni jednu rupu, apsolutno ni jednu jedinu. Tako da, naočare koje su i namenjene, evo imamo ovde izbočine, kao što možete da vidite, izbočine od pogodaka, ali je ovaj Wiley-X, evo ovde opiljak koji se zabio, ne mogu ni da ga izvadim, koji se čvrsto, evo izvadio sam ga, zabio se, tako da imamo pogotke, ali nemamo ni jedan jedini prolaz. E pa, to je razlika. Evo naš dobar drugar glavica kupusa. Je mrtav. Ali, mrtav je i ovaj naš stativ. Koji, pogledajte koliko je to, ovo je aluminijum. Ali pogledajte vi ove prolaze. Znači, izubijanje, ovo više ne može se koristi. Pogledajte ovu rupu ovde. Vidite. Ima... Ovi opiljci na ovoj blizini imaju toliku moć da nijedna vazdušna puška, nijedna, kako da kažem, airsoft ne može da napravi toliku energiju i snagu. Ono što je zanimljivo, da videli smo da su poprilično izdržljive i one najjeftinije naočare. Međutim, u nekim najekstremnim situacijama, ne daj Bože, zaista vam treba nešto što je namenjeno upravo za to da izdržava ovolike udarce i pogotke. Ja i dalje ne mogu da se... Ovo su zaista metak koji pogodi metalnu ploču brzinom od 700 i kusur metara u sekundi. Rasprši na ovoj daljini veoma brzo te opiljke. Ovaj stativ je, kažem, sav uništen, izubijan, izbušen. Dok ove naočare zaštitne nisu. Poenta ove priče nije ovo reklama. Ove naočare sam platio. Ja vam samo kažem gde možete to da kupite. Možete da kupite u prodavnici TAK Eku. Evo vidite upravo i detalje gde možete nabaviti neke zaista kvalitetne
naočare koji će vas štititi u najekstremnim situacijama. Štitit će vaš vid, jedno čulo koje je, mogu slobodno da kažem, jedno od najdragocenijih i najdragocenije čulo vida. U svakom slučaju, kažem, ovo su opet ekstremne situacije u kojima nećete da se nađete, ali, Bože moj, zato si osiguravaju automobil, kasko ukoliko ili kako god, za ne daj Bože. Vaš vid mnogo košta više od 5-6 hiljada dinara koliko koštaju ove naočare. Zaista su zaustavile sve i puštene kalibra na ovako velikoj daljini i ja sam zaista impresioniran. Nisam očekivao ovo. U svakom slučaju, poenta ovog videa je bila zašto je obavezno nositi naočare prilikom pucanja, upravo zbog ovakvih nekih situacija. Situacija kada se neki rikošet vrati prema vama, kada se vrate gasovi, kada se vrate neki opici baruta, ne bi dospeli u vaše oko. Kakve god naočare zaštitne imate i ako nosite za vid, nosite uvek prilikom pucanja za ne daj Bože. Veoma je bitno. U svakom slučaju, to je bila još jedna epizoda na kanalu Dum Dum. Pokoj duši ovom kupusu i ovom stativu. A mi se sa nekom novom epizodom vidimo sledeći put. Naravno, podržite nas preko PayPala i Patreon kako bi nasledno donosimo ovako zanimljive videe. Vidimo se!